Može. Koristim ovaj dual mod zato što ga imamo. I da testiramo koliko tačno ja mogu da držim telefon u jednoj ruci pre nego što počnu ozbiljno da mi se tresu ruke. A da mu ruka ne otpadne. To je tačno, da. Poput gluteusa koji mu po teretani se vuče od tegova. Molim te, pričajmo o filmu. Ćao. Činjenica je da nas nije bilo neko vreme, ali to je usled festa i opšteg haosa koji je on izazvao po domaćim bioskopima. Ja, nažalost, nisam toliko pohodio fest koliko sam pohodio postprojekcijske manifestacije koje su se odigravale, ali to više govori u prilog mojim vannastavnim aktivnostima nego činjenici da ja kao treba da pričam o filmu, jel? Čemu ovi klipovi služe. Ono što jesam gledao su Vlažnost, Ti mene nosiš i Rift ili Ti procep. Išao si sa mnom više manje na sve. Nije više manje na sve, išao sam apsolutno na sve, čak sva 3 filma, od kojih sam jedan gledao 3 puta sticajem okolnosti, a čak sam gledao jedan film više od tebe. Koji je slovenački film. Tako je. Pričaj mi o tome. To je, film se zove Julija in Alfa Romeo i to je inače scenario za film koji je trebao da bude snimljen u Srbiji, koji se zove Doba nevinosti, i to je scenario Dimitrija Vojnova i Danila Bećkovića, koji su tandemi za filma Mali Budo. To je trebao da bude njihov prvi film zajednički i desilo se da prosto za taj film nije bilo fonda i svašta nešto se desilo i onda su oni prodali scenario Slovencima koji su snimili film Julija in Alfa Romeo, što u prevodu na srpski znači Julija i Alfa Romeo. I nije i na slovenačkom, nije u. Tako da ono što mogu da zaključim je da je to od jedne bizarne srpske verzije američke pite sa političkim elementima postalo film koji je više tinejdžerski, a manje sve ovo čudno što je trebalo da bude. Ne mogu da kažem da ima smisla. Zašto je snimljen? Ne znam. Znači, prosto ne verujem. Vlažnost je tipičan jedan festivalski film, generalno ni o čemu. Onako fino snimljen, glosi, lepo izgleda, pristojno je glumljen. Čini mi se da Slaven Došlo postaje nekako typecastovan za sve filmove u kojima igra. Nadam se da će to da se promeni u neko skorije vreme. Pošto si čuo moje mišljenje o Vlažnosti, je li imaš nešto da dodaš? Pa, da, imam zapravo da dodam. Sad sam se setio da je sinoć bilo zatvaranje festa i Vlažnost je dobila glavnu nagradu za najbolji film. Što si zaboravio da kažeš. To je tačno, da. Žiri, na čijem čelu je bio Dragan Bjelogrlić, je izglasao Vlažnost, koji inače i otvorio fest za najbolji film. Pored toga, jedina nagrada za koju sam čuo da je neko dobio, još moram da pomenem, Dobra žena je dobila nagradu za najbolju žensku ulogu Miri Karanović, koja je to i režirala. I kon film za Dnevnik jedne tinejdžerke. I kon film za Dnevnik jedne tinejdžerke, da, međutim ta dva filma još uvek nismo gledali, tako da ne možemo, nisam video, ne mogu da komentarišem. Najbolji film je zapravo Ti mene nosiš, od svega, što je hrvatsko-srpska koprodukcija, ako se ja ne varam. Hardcore drama je u pitanju, ja jako ne volim drame i ovo je nešto najbolje što sam gledao u poslednje vreme. Super je snimljeno imajući vidu budžet koji su imali, odlično izgleda, dobro je montirano, fenomenalno je glumljeno, jako je dobro napisano. Ono što mu ne ide u prilog jeste to što traje 154 minuta, što je malo predugo, ali nekako festivalski film ima tu tendenciju da traje oko i možda čak i preko 2 sata. U poslednje vreme, što je malo heavy za gledanje, ali okej je. Moglo bi tu malo da se skrati, ali ne nešto preterano. I moja topla preporuka je kada film dođe u bioskope, što se odigrava na jesen, sticam okolnosti, da ga gledate. Jer zapravo vredi tih 154 minuta. Ti mene nosiš je film koji se meni dopao.
Dobro. Mnogo mi je dugačak. On je inače i miniserija u Hrvatskoj. To sam zaboravio da kažem zapravo. 6 jednosatnih epizoda ili tako nešto. Postoji taj trend danas da većina filmova bude zapravo serija? To nije današnji trend, to je zapravo bio trend još iz 80-ih, jer je, kada ti je televizija kao producent, onda lakše napraviš deal u stvari za film ukoliko im prodaš i miniseriju ili čak celu seriju u slučaju Montevidea i to. Jer dobijaš znatno sufinansiranje. Aha. I pošto je njima očajnički trebalo finansiranje za ti Mene nosiš, jer je to jedan komplikovan film koji ima maestralnu fotografiju, koji izgleda mnogo skuplje nego što zapravo jeste. Ono što sam ja zaboravio da kažem jeste da je produkcija filma trajala 6 godina skoro. Da, ali dobro, to sad zvuči užasno kao neko se 6 godina muči, ali realno produkcija filma traje oko 4 godine. Znači, to sad što je njima trajalo 6, to je... Pričamo o evropskom filmu, pošto u američkom filmu da traje oko 6 meseci do godinu dana, osim ako niste Dejan Zečević, čija produkcija filma traje 3 nedelje. I ja sam... Što si bezobrazan. Mislim, to je tačno. Ja sam u fazonu da zapravo domaći film je otprilike oko 4 godine. Mislim, 4 godine je potrebno bilo da se maltene svaki domaći film napravi, osim u nekim ekstremnim slučajevima kada te filmove režira Milorad Milinković Debeli, šta ja znam, koji je užasno brz u preprodukciji i u smislu tih nekih štanc filmova tipa Potera za srećkom ili Potraga za srećkom, kako se tako... Potera za srećkom. Znači, ima tako nekih filmova prosto koji se brzo naprave. Ovome je trebalo 6 godina, što ima smisla, jer te devojke koje su to radile, rediteljka i producentkinja su sestre, one su dosta svojih nekih ličnih priča tu ubacivale u film i ja verujem da je to i stresan proces i hteli su da to bude najbolje ikad i stvarno svaka čast to su u suštini i postigle. A da mi ispričaš nešto o Riftu? Pa ja ne bih da ispričam ništa o Riftu, pošto sam praktično deo ekipe. Ja sam gledao film 3 puta i mogu samo da pozovem ljude u bioskop. Znam da su se ljudi puno trudili da naprave taj film. Ko voli B produkciju, svemirce, misterije i polužive ljude koji su već umrli, mislim da je ovo pravi film za vas. B produkcije je straight to video produkcije u ovom slučaju. Činjenica je da to zapravo ima svoju publiku i da tu se pojavljuju neki zanimljivi ljudi. Monte Markan, čovječe, pa on je bio u Baywatchu, o čemu mi je pričao. Da, i u Airport. Šta fali? Ali ono što ja nisam izvalio, a čega sam se setio zapravo danas, jeste da klinac koji se pojavljuje u filmu je mali iz Ničije dete. Kako si, pa valjda vidiš, čoveče? Ne, nisam izvalio uopšte. U svakom slučaju da, i on je opet super. Mislim, on dete ko da je glumac 20 godina. Da, on je stvarno jako dobar. Nije loša lokacija, to mi se sviđa. A, Pančevo, omiljena lokacija producenata Milana Todorovića Tokija i Marka Jocića. Pančevo je meka za domaći horror film. Da. Tako da, dođite u bioskop, pogledajte, vičite na nas, to je sasvim okej. 2 srpske reči za vas. Share i subscribe.